Si jedan moj novi video, kao što vidite po nazivu, danas ću da snimam YouTube kanal, za YouTube kanal, sa svojom drugaricom Milicom i sa mojom sestrom Hanom. Ja sam u Obrenovcu, ovako je zbog krila kao Obrenovac. Posjetite i moj Hanin kanal na Hana Gavrilovski. A kao što ste čuli, sada i njihov kanal, pozdrav svi za njihov kanal! Pozdravim puno svoje youtubere, Zagu i Filipa. I... šta je smiješno? Što vidite, mi imamo video smijeha. Pao, i danas imamo pauza challenge. Da. Sa telefonima. Pauza! Sad nam daj taj telefon da prevedem. Evo ovako on izgleda. Am pauz. Ne mogu pauza. Mogu samo ja. Ja sam ga pauzirala. Ali ja mogu da odpauzim. Ne možeš zato što ja imam moj telefon i ja sam... Pauza! Milice! Sad trebaš nešto da nam uradiš. Dobro, stani u drugu pozu. Milice, ispušti mi telefon, klizi mi. Pome, uzmi ga do bolje. Dobro. E sad da nam nešto uradi. Neću, idemo dva. Daj mi telefon! A, to je pauza challenge, izneverit ću svoje gledalce. Moja noga. Izvrgnula sam nju. Pauza!